U okviru programa Evropske unije Erasmus Plus učesnici nekoliko zemalja, među kojima je i Srbija, učestvuju u realizaciji projekta pod nazivom Kreativni ergoterapeut. Nosilac projekta je udruženje iz Slovačke, a učesnici su udruženje iz Mađarske, Poljske, Češke i Kovačički klub kreatornica iz Srbije. Projekat je započet prošle godine kada su učesnici boravili u Češkoj, a nastavljen je ove godine kada su posjetili Poljsku i deo aktivnosti tamo realizovali. Cilj ovog projekta jeste kreativni rad sa osobama sa posebnim potrebama i njihova socijalizacija i uključenje u društvene aktivnosti. Pavel Vereski, predsednik kluba kreatornica, navodi da su kao učesnici zadovoljni time kako se projekat realizuje i prenosi deo atmosfere po povratku iz Poljske. Kod njih je u stvari ovaj vikend bilo otvaranje turističko kupaće sezone, da kažem, gde je u samom defileu bilo najmanje 250, možda i 300 učesnika, svi u narodnim nošnjama obučeni sa svojim zastavama, uz pratnju muzike i prošli smo jako ustrojni, inače jako lep grad, prošli smo možda 2 kilometra kroz centar grada, onda smo došli do same pešačke zone u centar grada, gde su bili ti spomenuti štandovi, gde je bio i amfiteatar, gde su sve zvanično predstavljene i naravno prateći kulturno-umetnički program kao što to obično bude. Iz Kovačice je bila zastupljena 4-člana delegacija, u stvari iz svih država, to je neki limit. Gostoprimstvo će drugim učesnicima na projektu Kovačičani uzvratiti već u oktobru, za kada je planirana druga etapa u realizaciji projekta Kreativni ergoterapeut. Prošli put smo obišli i crkvu i muzeo i Martina i Jonaša. Sad je možda prilika za neke druge turističke atrakcije koje imamo u Kovačici i da ne kažem možda i neki restoran. Naravno tu je uvek i obilazak galerije jer se tog dana otvara i tradicionalni oktobarski salon, ali već se dovoljno poznajemo i znamo šta možemo ponuditi. U okviru radionica koja će tada biti organizovane, radit će se na proširivanju kako iskustava, tako i umeća iz oblasti tradicionalnih zanata i ručnih radova. Suština i kompletnih ovih naših susretanja su obuke i doučavanje, da kažem, usavršavanje rada sa ljudima sa posebnim potrebama i naravno njihovo, da kažem, uvođenje u javnost, da ne bi bili marginalizovani, jednostavno rečeno, jer to je još uvek ne samo kod nas u Srbiji, nego i u ovim državama koji su učesnici u projektu, još uvek su ti ljudi u neku ruku marginalizovani. Nama je plan da se ostvare u stvari ti naši ciljevi. Planirano je da projekat bude priveden kraju naredne godine, a domaćin završnih aktivnosti biće Mađarska.